da ćeš se snaći ovdje. Nemam neko posebno mišljenje o tebi, pošto si me preplašila na spavanju, pa sam pomislila da nisi normalna, zato što si meditirala, šta si radila, nemam pojma. Imale smo konflikt oko stvari, znaš i sama, stavila si svoje stvari na moje bez pitanja, što ja to ne dozvoljavam i sama sam ti to rekla, tako da znam da si mi zamerila sinoć kod Miće, nisi htjela to da kažeš na igri istine. Ja znam da jeste, nema veze. Ja imam tako, pa moje mišljenje, imam pravo na mišljenje. Ali nije se radilo o tebi. Baš ću propratiti kakva si osoba. Za sad si na znaku pitanja kod mene i 2000. A što bi se ti uopšte bavila sa mnom? I kako ja imam veze s tim što ja radim u mom krevetu, oko tebe ne ugrožavam? Sedim u svom krevetu. Uživaj. Aj, Sandra, lagano. Sljedeći, imam. I to ozbiljan. Sljedeći mali budžet za gospođicu Irmu. Ona je neko ko je najpametniji ovdje. Ona je sve zna. Ona sve zna, ona je svima sve rekla unaprijed. Ona je baba Vanga jedna velika, ima kuglu, počela je da gata. Do sad je tražila tišinu da čuje, od sad će da grakće 100%. Pa dobro, ima pravo. Zna da se ja i ona ne gotivimo. Ne mislim ništa, nešto pretjerano lepo tebi. Mislim da si loš čovjek i da se ovdje priklanjaš ovim jačim igračima, ali vidjela si sama da niko se nešto posebno i ne druži sa tobom, tako da znam da ćeš početi da za mnom sad skačeš, tako da mali budžet od mene. Sad neće nam da biš dokazala da nije. Da, da. Sad ću... Šta je ovaj, otišao da puši cigaru ili dosadno mu? Ma da, otišao da puši. Pa normalno. Šta ćeš, mali, srednje? Srednje, ja. Evo ti. Daj srednje. Sad ćemo velike ovdje, ima mjesta za njih. E, tako. Pa da slušam. Mali budžet za Sanju. O Sanji imam lepo mišljenje, ona je jako zanimljiva osoba i ima što šta da kaže. Jako mi je simpatična, na početku mi je bila antipatična, a sada mi je jako simpatična. Zamerila sam ti to što si branila svoju drugaricu ne znajući istinu koju iznela, da sam ja ukrala neke guarane koje nisam ni uzela. I jako mi je drago što smo to dokazali na igri istine. Jako mi je žao što mi se nisi izvinila zbog toga. Jesam. Meni nisi. Kako ne na igri istine, samo što nisi čula. Pa nisam, ja nisam ni igrala. Evo ponovit ću, izvinjavam ti se, zato što nisam saslušala tvoju priču do kraja i što sam skočila odmah slušajući samo Mimu, koja je na kraju na igri istine rekla kako je bilo i ja sam shvatila da si ti u pravu. Izvinjavam ti se još jednom, nemam nikakav problem sa tim. O njoj imam loše mišljenje, o tebi nemam loše mišljenje. Najlepše, baš mi je drago što se družiš sa Janjušem, vidim da mu srećam pored tebe i da si ti nekako svanula pored njega, da više nisi utučena i depresivna kao što si bila jedno određeno vrijeme. Pa ne mislim i sad da sam nešto posebno bolje, ali meni je drago da sam te upoznala, ti si jako kvalitetan čovjek. Šta imaš da kažeš, jako si inteligentna i pametna, iako te ljudi ovdje prozivaju, znaš i sama, i nema razloga da te mrze. Ja te ne mrzim, nemam ništa protiv tebe, prema meni si okej. Nemamo neku posebnu komunikaciju, slažeš se sama, zbog toga 2000, ali imam lepo mišljenje o tebi. Hvala, također. Srednji budžet. Mom bratu. Matej. Ča preći. Ja sam njega jako zavolela ovdje. Daj nećemo, djevojke! Djedoviću, niko ne pričao sam njih. Već ugledam pravi feliz koji se pustio. Tiše, ajde. U stvari ne, daj mi veliki budžet za Mateja. Nema, veruj mi, ako ti je... Ne. Pa dobro da je budem, da je lakšam ja. Da se ne... Brate, ovo je druga priča, plata je plata. S kakvu sliku šaljem ako radim za džabe ovdje? Mateja od mene zaslužuje veliki budžet. On mi je se postavio od prvog dana ovdje kao brat. Jako je kulturan dečko, jako je inteligentan dečko, jako je pametan dečko. Prema meni se ophodi kao prema sestri, što je meni jako drago.
Ja sam podržavala vezu, znao i sam, sa mojom drugaricom. Međutim, pošto to nije ispalo kako treba, isto zna da mu se nisam mešala u sve to. Ali sve najlepše mislim o Mateji. I on je neko koji je ovdje disciplina i za treniranje i da pomogne svima i da uradi za svakoga šta kome god treba. Lično mišljenje, sve najlepše mislim o tebi. Nemam jednu ružnu reč da kažem o tebi i od mene zaslužuješ veliki budžet. Hvala ću prije. Šta imam? Srednji. Srednji budžet daću Anđeli. Anđela je neko kome sam ja iskreno dala svoje prijateljstvo, koga sam ja jako zavolela, o kojoj sam mislila sve najlepše, dok me do jednog trenutka nije razočarala. Na neki način sam se osjetila da mi je zabola nož u leđa i osjećala sam se jako loše od tog momenta. A pogotovo dokazale su se neke stvari od kako je Magdalena otišla, što je meni jako žao bilo. Postala je vođa, nije mi se nijednom obratila. Ja znam da je uradila dosta stvari nepromišljeno zbog ljubavi, ali to je neopravdava. Ja iako mislim da, iako sutra treba da nađem dečka, ne mislim da treba da izostavim neke ljude sa kojima sam provodila ovdje svaki dan i sa kojima sam delila i hranu i sve. Ja sam isto pitala... Irma, prekini. Mora ona. Ona i ja delim... Ja jesam trenutno. Ne dala moj mene zanimljivo. Onda izađi napolje. Bravo da ti kažeš. Neću mi ti reći. Nemo da ti izađeš napolje. Udalo jedno. Dala sam, ona je meni dala 4000, znam da mi je dala to iz poštovanja. Ajde, smaraš me, Mima! Ti smaraš, Ona je meni dala veliki budžet, ja joj to nisam vratila, baš zbog toga što sam na neki način ljuta, ali dalje funkcionišemo. Nadam se da ću joj oprostiti ako mi dokaže da je sve to, da se iskreno kaje onako kako mi je rekla. Provodimo vreme kad možemo ovdje i posle svega toga, jer ja sam neko ko ume da oprosti, ali ne mogu da zaboravim. A ako budeš želela da ostanemo na starom, morat ćeš da se malo potrudiš, a sve ostalo što ti treba, znaš i sama, da možeš da imaš kod mene. Tako da Divno prijateljstvo. Znam, Sandra, da ti iskreno kažem, ja sam očekivala čak i mali budžet, zato što sam ispala toliko loša prema tebi. Samo prema tebi, a svi su drugi prema meni, to ću ponoviti milion puta. I mnogo se kaje, mnogo mi je žao, to sam ti rekla milion puta, sad ću to pre svima da ti kažem. I sredi se od vaše priče. I dokazat ću ti ko sam ja zapravo. I pokazat ću svima ko sam ja zapravo. Dobro. Od mene toliko za sada i ti to znaš, ja nisam želela ti dam mali, ali ne zaslužuješ ni veliki. Ne, a zaslužuje mali. Ti ne zaslužuješ da budeš jedna drugarica. Nema to srednji, zaslužuje ili mali ili veliki. Realno zaslužuje mali posle svega. Ja ti znaš da sam ja uvijek svjesna svojih postupaka i nema tu što da pričam. Zamerila sam ti ono što si otišla kod Dalile i što mi nisi rekla, ali isto tako sam mislila da treba neko da uteši, ali nisam ponajmanje mislila da to ti treba da uradiš. Isto tako si kada smo radili nokte, htjela da izazoveš da se nas dve nešto raspravljamo. Ja nemam želju uopšte da se raspravljam sa njom. Ne, nisam, nego sam rekla istinu. Da ja njoj ne smijem ništa da kažem, ja smijem da joj kažem šta god. Zar nije bilo tako da ti ona rekla, ja sam radim ruke, ti ćeš toga pa ćeš ti onda ruke, ti si samo rekla okej. Dobro, nas dve možemo i da funkcionišemo ovdje zato što živimo. Pa nije, nego je bilo, ona je samo to... Da bude korektno, da... Totalno smo u korektnom odnosu. Da niko ne gubi vrijeme. Dobro, to sad nije ni bitno, ali bilo je tako. Pa bito jer se vaše prijateljstvo ocjenjuje sa novcem. Za mene ti nisi to smela da uradiš zato što ja to tebi nikad ne bih uradila. Ako si prva bila, ti to znaš, imala si još par pehova, skrenula sam ti pažnju na samo, nikada nisam ovdje iznosila. Mislim da je to s moje strane bilo korektno. Ovo je toliko od mene. Hvala, svakako ti znaš, ja sam ti sve rekla i sad sam ponovila opet. 3000.